Lovci MiG-29 i MiG-31 sprečili su par američkih strateških bombardera B-52N da naruše rusku državnu granicu, saopštilo Rusko ministarstvo odbrane. Ruska sredstva kontrole vazdušnog prostora nad Barentsovim morem otkrila su 21. jula ove godine grupnu vazdušnu metu kako se približava državne granici Ruske federacije. Radi identifikovanja vazdušne mete i sprečavanja narušavanja državne granice Ruske federacije podignuti su bili MiG-29 i MiG-31 iz sastava dežurnih snaga protivvazdušne odbrane. Posade ruskih lovaca su identifikovale vazdušnu metu kao par strateških bombardera američkog ratnog vazduhoplovstva B-52N, navodi se u saopštenju. Ministarstvo odbrane je pojasnilo da čim su ruski lovci počeli da se približavaju, američki strateški bombarderi su se udaljili od državne granice Ruske federacije. Ruski avioni su se bezbedno vratili na svoje aerodrome i sprečili su nedozvoljeno kršenje državne granice Ruske federacije, dodalo je Rusko ministarstvo odbrane.